Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da aktivirate SOS kredit za sve tri mobilne mreže u Srbiji, to jest MTS, Telenor i VIP. Ostali ste bez kredita, a potreban vam je, evo kako, Telenor. Možete ući u aplikaciju Moj Telenor. Onda idete na usluge. Ostale usluge. I evo imate SOS kredit. Možete dopuniti sa dodatnih 40 ili 100 dinara kredita. Evo vidite šta kaže. Dobit ćete 100 dinara. Prilikom sledeće dopune naplatit će vam tih 100 dinara i 10 dinara će vam naplatiti uslugu. Veoma korisna stvar ako vam je hitno potreban kredit, a nemate gde da uplatite. I evo nas sad kod VIP-a, odnosno A1 mreže. Ukucat ćete kod zvezdica 123 taraba. Pozvaćemo taj kod. Evo samo da se otvori ovaj meni. I evo, kad se otvori, vidite, imamo pod brojem 5 ostalo. Znači, ukucat ćemo broj 5. Pošalji. I evo, pod brojem 1 imamo SOS kredit. Ukucat ćemo broj 1. Pošalji. I evo, oni daju 75 dinara SOS kredita. Naplatit će vam uslugu 25 dinara prilikom sledeće dopune. I evo nas kod MTS mreže. Ovde je kod zvezdica 100 taraba. Pozvaćemo taj kod, otvorit će nam se ovaj meni. Idemo pod brojem 6 je dodatno. Ukucamo šesticu. Pošalji. Pod brojem 4 je dopuna kredita. Idemo na dopunu kredita. Pod brojem 3 je dopuna. I evo, sada ćemo da idemo da vidimo šta kažu ovde na info. Dobro. Ne znamo koliko. Ekspres dopuna, ajmo da vidimo pod brojem 1. Nebitno. Eto, videli ste kako možete da aktivirate i SOS kredit na MTS mreži. Nadam se da vam je video bio koristan. Ako jeste, ostavite like, zapratite me i uskoro sa novim tajnim kodovima i novim savetima u vezi mobilne telefonije. Pozdrav za sve!